Prva suza radosnica nakvasila je jutros temelje za novu kuću devetogodišnjem Dragoslavu Milojeviću iz Kušićke Ravne Gore, koju grade ljudi dobrog srca pod okriljem humanitarne Viber grupe Dobri Samarijanin. Ona je potekla iz oka ovog napaćenog mališana koji je svu surovost života, ovako sićušan i nezaštićen, hrabro poneo na svojim plećima. Živeo je sa majkom Almom u potpuno nehumanim uslovima, a onda su na vrata pokucali plemeniti ljudi i zahvaljujući njima, Dragoslav će dobiti novu šansu za bolji i lepši život. U gore moje kući, ne mogu da spavam gore, rano mi je. I ja u kući telefon, ono nema struje kao. Ja upalim, sve to nema struje. Sad ću imam novu kuću i imaću moju sobu i sve ću imati. I stoči ću da mi napave za kompute, da crta mi da bojim nešto jeto. Gore ne sam imao kupatilo i neće mi rade pumpa gore jeto. Kupao sam se za ladnu vodu, bio mi zima. Dragoslavu su humani ljudi prethodno obezbedili garderobu, hranu, kućne aparate, kompjuter i sve ono što je bilo neophodno za normalno funkcionisanje. Na inicijativu lokalne samouprave obezbeđen mu je i prevoz u školu koja je udaljena oko 20 kilometara. Sama dinamika kuće zavisit će od vremenskih uslova. Nadamo se da će nas vreme poslužiti, da ćemo u narednih dva meseca imati završenu i useljenu kuću, će Dragoslav dobiti normalne kvalitetne uslove za život i za odrastanje. Kao i mnogo kuća u protekle 3-4 godine, kažem mnogo, mislim na 8-9 kuća koje smo napravili i adaptirali uz pomoć Viber grupe Dobri Samarijanin, nosioca grupe našeg oca Siniše Nikitovića, pomoći svih javnih preduzeća, prvenstveno opštine Ivanjica i naših donatora, koje moram da pozdravim ovim putem, da se zahvalim. Sama akcija je danas zvanično počela, evo već nekih preko mjesec dana su sredstva i materijal skupljen. To samo skupljanje materijala je trajalo nepuna 24 sata, da neko neće ni vjerovati, ali ljudi su se odmah odazvali, sredstva i materijal su skupljeni i polako počinjemo sa izgradnjom. Nakon decenije teškog života i beznađa kome se nije video kraj, Milojeviće je jutros obasjalo sunce. Viber grupa Dobri Samarijanin upisala je još jedno u nizu plemenitih dela, a Dragoslav je napokon spoznao i onu lepšu stranu života.